Danas je 15. maj, Međunarodni dan porodice. Širom sveta, počev od 1993. godine, ljudi obeležavaju ovaj dan. Generalna skupština Ujedinjenih nacija prepoznala je potrebu da ohrabri zemlje članice da se uključe u obeležavanje dana porodice i da time istaknu značaj porodice kao institucije. Instituciju porodice gradite vi. U njoj raste vaše dete i naše dete. Vaše dete će ostati zauvek vaše dete. Nama u školi vaše dete najpre postaje naše dete, a zatim naš učenik. U tom procesu stvaranja učenika znalca, vaša porodica i vi ste nam neophodni. Neophodni smo i mi vama. Mi smo ti koji čuvamo vaše dete, razumemo ga, pomažemo i na najnežniji način ga pretvaramo u učenika kojim ćemo se svi ponositi, i vi i mi. U tom procesu našeg međusobnog povezivanja i stvaranja atmosfere za zdrav rast i razvoj naše dece, važna je međusobna poverenje, podrška, ohrabrenje i saradnja. Važno nam je da budemo dosledni, da pomažemo jedni drugima, prihvatimo i volimo naše dete onako kako jeste. I zato danas, 15. maja, obeležavamo Svetski dan porodice sa vama. Ovom temom smo se bavile mi, ali i Snežana Aleksić, učiteljica u selu Crnoklište, koja nam je pomogla u realizaciji svega ovoga, kao i Sanja Ristić, nastavnik informatike, koja je upakovala školu i porodicu, i Svetlana Ćirković, učiteljica koja je trenutno na rekreativnoj nastavi. Koristimo ovu priliku da kažemo da je ona i jedna od tri učitelja koji će naredne godine uzeti đake prvog razreda. Ovo je naš prvi zajednički čas. I šta bih vam rekla? Ono što je važno da niko nije postao veliki bez porodice, da je porodica jako važna, i ono što bih vam u ovom trenutku mogla da kažem, da je potpuno nebitno da li ona potpuna, nepotpuna, naša, tuđa, sve su ovo naša deca. Deci zato je važno dati ljubav, dati strpljenje, dati ohrabrenje. I mi veliki smo jako odgovorni, jer mi smo ti koji sada treba da uložimo u njih mnogo da bi oni postali veliki kad porastu. A deca rastu tako što se igraju. I mi smo tako porasli i postali ljudi. Sa decom se igramo dok nam dozvoljavaju. Dok ne počnu da odrastaju, a mi počnemo da smaramo. I ovo je dobro. Ova naša deca još uvek nas ne doživljavaju da ih mi smaramo. Pa dragi naši roditelji, ajmo da iskoristimo taj blagoslov kada smo im potrebni da se igramo zajedno. I mi sa njima, i vi sa njima.